Znate šta, moda je u svemu mod. Da li je to hrana, da li je to odevanje, da li je književnost, što god je u tom trenutku aktuelno i o čemu se to priča. Ja sam nastojala da pobegnem iz toga zato što je moj glavni moto bio za odevanje da žena može to da nosi dugo, da nema nikakve komplekse i da je opet u skladu sa onim što se dešava u tome što se zove svetska moda. Sad vi danas imate mogućnosti da preko televizora pratite na dnevnoj bazi sve moguće mode svetske i da sami zaključite šta je moda. A ja sam uvek htela da napravim kompromis. Stvaralaštvo Mirjane Marić u oblasti modnog dizajna tokom 4 plodne decenije njene karijere, prevashodno od 70. do 90. godina prošlog veka, predstavlja bitan pomak u razumevanju, prihvatanju i plasmanu novih diktata savremenog odevanja u svetu. Mirjana Marić se školuje na tadašnjoj Akademiji primenjenih umetnosti u Beogradu, a posle diplomske studije nastavlja u Manchesteru, tako uspevajući da ovlada klasičnom tehnologijom obrade tekstila i savremenog kostima. Povodom završetka njene raskošne karijere, u Etnografskom muzeju organizovana je izložba njenih najnovijih kreacija, koju prati studiozna, luksuzna, dvojezična monografija autora Mirjane Menković. Kad sam došla na akademiju, malo sam bila razočarana jer sam očekivala da ću mnogo brže da dođem i da saznam sve tajne koje tekstil nosi sobom. Ovo što je bilo srodno tekstilu, to je znači kostim, odevanje. A tad je bilo vrlo ovako siromašno doba, tad se išlo u Italiju da se kupuju razne krpe i odeća i to je mene strašno mučilo što to ne može ovde. Imala sam tu sreću da sam to svoje obrazovanje, doškolovavanje u stvari, završila negde na polju, to je bila Engleska. Mančesterski bazen, to je industrija stara 300 godina. Ja sam došla onako nadobudna, idem na postdiplomske studije. I to ću uzeti da kombinujem tekstil i odevanje. I pogrešila sam vrata, jer je sve i srednja škola i viša i fakultet, sve je u jednoj zgradi, samo je odvojeno po departmanima. I ja sam napravila grešku i ušla sam u deo gde je bila srednja škola. I to su sad neki koji imaju 17 godina, 18, i kad sam ja videla šta oni rade, a ja baš ništa ne znam od toga, ja sam se toliko prepala da sam mislila da stvarno greška je moja što sam ovde došla. Ali je bila sreća da je moj suprug bio sa mnom i kad sam mu ja rekla to šta sam videla u školi, on je rekao, znaš šta, idi tamo, stegni prste i stegni se i kaži tamo čoveku koji je bio rektor da ja ne znam ništa od ovoga. I ne znam kako ću ja na postdiplomske studije kad ne znam neke osnovne stvari. A on je rekao, pa znate šta, to zavisi od vas. Ako hoćete da prođete skroz od početka, to će malo duže trajati, ali ćete naučiti. I ja sam išla, skoro pola godine sam radila sa tom decom od 17 i 18 godina dok nisam shvatila, ali sam brzo shvatila zato što sam znala kakvi su procesi, naslućivala sam. Tad kad sam ja bila, tad su Beatlesi počinjali.
Ja se sećam da smo mi bili u Liverpoolu na izletu i pisalo je koncert Beatlesa i gost je Tom Jones, koji ima sad ne znam koliko godina, ali mi smo otišli na taj koncert i ceo taj, to što kažete, ta neka snaga i neki pokret u kulturi uopšte, ne u odevanju samo, nego tad je postojala Mary Quant. Ona je radila odeću ovako, isto tako u stilu te muzike i tih Beatlesa i na kraju krajeva Engleska je uvek bila ta koja je bila izvan i iznad svih mogućih pokretanja. Onda sam prešla u Beograd i zaposlila sam se, u tom trenutku se osnovala škola za industrijsko oblikovanje, koja je jako dobra bila, sa sličnim departmanima kao akademija. I tu sam bila vrlo zadovoljna i srećna, predavala sam tekstil, ali mi nije bilo dovoljno. Ja sam to radila sa zadovoljstvom, ali sam čeznula za nečim gde ću ja moći da pokažem šta znam. I onda sam počela da radim trikotažu. Ja sam pravila neke intarzije od ozgo i ponudila sam to Jugoeksportu, a Jugoeksport u tom trenutku je bio jedna moćna trgovačka kuća sa lepim izlozima. Njima se to dopalo, je i publika koja je prolazila i videla te lepe izloge sa tim mojim radovima, tako da su me zadržali. I tu počinju moji prvi ti koraci prema modi. Koincidira to što u to vreme počinje industrija tekstilna ovako moćno da napreduje i otvaraju se stvarno mogućnosti za stvaranje svuda. Ja sam se tu vrlo brzo uklopila. Onda sam u isto vreme počela da radim kožu, a kožu sam radila u Velikom Gradištu. To je mala neka radionica bila, prepravljena iz neke saračke zadruge, ali su me mnogo više nekako držali i pomagali. Ja imam tu neku osobinu da sam strašno uporna. I shvatala sam da radeći u Jugoeksportu ja moram da napravim neki prototipni atelje gde će biti zaposleno više ljudi. U trenutku kad sam ja odlazila iz Jugoeksporta, tu je već bilo 60 proizvođača. Mirjana Marić nije ni shvatala koje ima argumente, koje adute najjače ispoljava, već jednostavno se bavila tom svojom profesionalnošću, disciplinom jednom, baš onako ascetskom. Meni se svidela zato što je znala šta hoće, a ono što si ti je ubedio da treba da se nešto uradi na tvoj način više, ona je poštovala po principu daj mi predlog pa ćemo da se dogovorimo možda. Ja sam ušao u taj svet naše, da tako kažem, fashion fotografije preko Mirjane. Odnosno, Mirjana me ubedila da ostanem u ex-Jugoslaviji time što je rekla, u redu je to, išao si u svet, video si i sve to stoji, ali pogledaj koliko ovde ima posla, ovde si potreban. I onda sam ja nakon toga duta pristao da njoj radim kampanje i sve više širio i posao i tako je nastala moja neka ta
disciplina fashion fotografije u ex Jugoslaviji. Ne mogu da verujem da su te naše žene onda, to su znači 70. 80. godine, jedva čekale da izađu nove kolekcije, zvali su, pitali kad izlazi. I onda, pošto su to bile male serije, jedan model u 10-15 primjeraka, to se tako lepo prodavalo, to je strašan jedan stimulans za nekoga ko se tim poslom bavi. To je opet moja sreća da sam živela u tom trenutku kad je se osetio taj polet u samoj industriji. Reklo bi se da se moda vrlo često suočava sa diskretnim, nekad i ne toliko diskretnim omalovažavanjem, što nikako ne može biti odgovarajući princip tumačenja ovog fenomena samo kroz tu dimenziju efemernog ili banalnog. A u nekom smislu moda je ponajmanje u svojoj suštini to efemerno i banalno. Moj predlog je da se o njoj razmišlja kao jednom segmentu kulture odevanja, ali u onom smislu koji nam zapravo nudi jedan vrlo interesantan presek svega onoga što bi bila moda kao socijalna kategorija, koja nam nudi mogućnost kako praćenja društvene stvarnosti, društvenih promjena, tako i pojedinačnih diferencijacija. Vrlo često vi ćete na osnovu toga kako je neko obučen moći da iščitate političku pripadnost, versku pripadnost, bračni status, čak pol, svakako to se već negde podrazumeva. Sa druge strane, o modi možemo govoriti kao kulturnoj kategoriji, ali i onoj kategoriji modernosti. A moda ima taj fenomenalni potencijal da zaobiđe tradiciju. Zapravo ono što se zamera vrlo često, ta promenljivost, to je njen najveći potencijal. U toj promenljivosti tradicija nužno mora da ostane negde po strani. Možda bi trebalo parafrazirati Laša Svensona i njegovu fenomenalnu knjigu o filozofiji mode, pa zar i praćenje mode ne predstavlja neku vrednost, ako ništa drugo po tome da se želi biti u toku sa vremenom i da se želi kreativno menjati. Inspiracija je sve. Inspiracije su mi bile i žene na ulici. Onda su žene nekako bile drugačije. Više su pridavale, kad je odeća u pitanju, bile su skromnije. Ali su želele da nose neku kvalitetnu stvar. I meni je ta inspiracija bila da nabavim što je moguće kvalitetniju tkaninu da to traje. Inspiracija mi je bila i to da napravim seriju veličina, da ne bude ono samo za tu koja ima te dugačke noge i broj 38, nego da to isto napravim i za onu damu koja ima broj 46. Ja znam da je Jugo Eksport imao jednu prostoriju u kojoj su držali te neke najbolje primerke. I kad je dolazila princeza, ne može princezi da se pokloni bilo šta. Jovanka Broz je uzela na neki način to pod svoju komandu i vrlo često su dolazili, skoro svake nedelje su bili neki zvaničnici. Jovanka Broz se oblačila na svim mogućim mestima gde je bilo odevanja dobrog u izradi. Kad su mene pozvali prvi put, moram da vam kažem da sam bila pre svega počašćena, ali i uplašena. Šta ću ja tu da uradim? Ona meni kaže, treba mi za sledeći mesec, imam toliko i toliko izlazaka gde treba da se bude tako i tako, ili idemo na put 15 dana brodom negde u svet,
potrebno je da imam za ručak, za doručak, za večeru, za bal i tako dalje. Uglavnom je prihvatala sve, bila je vrlo naklona. Mirjana Marić je između ostalog odigrao jednu nevjerojatnu ulogu vezanu za uopšte imidž Jugoslavije takve kakva je bila u inostranstvu. Mi znamo za pokret nesvrstan i za Titovu politiku. Tito je pravio sa nesvrstanim bivšim kolonijalnim zemljama neke odnose i on je bio mekši nego Englezi po protokolu i po imidžu, ali isto tako je išao na pecanje, na jedrenje, na igranje golfa, na šetanje i držao se tog nekog engleskog protokola, samo opuštenije i šarmantnije, što je onda Mirjana i otprtila za sve te prilike. A to je prenela posle i normalno na kolekcije ove koje je radila za jugoeksport izloge, recimo, ili za izvoz. Ona je u stvari bila kreator imidža ex-Jugoslavije prema svetu. Sa jedne strane, Mirjana Marić kaže kako kreira za srednju klasu, za, reklo bi se, tipičnu ženu socijalističke Jugoslavije. Ali sa druge, mi vidimo fotografije revija na kojima je prisutna Jovanka Broz, prva dama, ako se to tako kaže, socijalističke Jugoslavije, takođe belgijska kraljica. Vidimo dame iz diplomatskog kora, dakle, pored te srednje klase, sasvim sigurno da se ovde pokriva jedan široki spektar slojevitosti socijalističkog društva i onoga što ga je činilo zapravo da se nalazi na poziciji između istoka i zapada. Takođe, pominje se da Mirjana Marić radi modele za jugoslovensku reprezentaciju za Zimske olimpijske igre. Mirjana Marić kreira uniforme JAT-a. To su situacije u kojima država pokazuje kako želi da izgleda, kako želi da njeni stanovnici budu viđeni. Ono što je još zanimljivo, mi saznajemo do koje mere Mirjana Marić je zainteresovana kako recimo izgledaju izlozi u kojima se prikazuju njene kreacije. To sa jedne strane, izlog je vrlo interesantna stvar. Izlog je u nekom smislu kao i ulica, sinonim modernosti. Imate enterijer i eksterijer u istom prostoru. Mirjana Marić time pokazuje koliko je važno kako će se biti viđen, gde će se biti viđen, koji je kontekst u kome su njeni modeli predstavljeni i kreće se ka tom pravcu mode kao umetnosti, mode koja se izlaže. Te revije koje su bile organizovane po belom svetu, a stvarno ih je bilo puno, preko 70, to je organizovano u okviru Jugoslavije. Nema grada u Evropi u kom nismo bili. A bili smo i u Njujorku i to je isto bilo onako baš jako lepo prihvaćeno i kritike su bile izvanredne. Ali ja ne znam da li je to zbog toga što je dolazilo iz takve sredine, pa je to bilo iznenađenje, ali su bile lepe kritike i meni lično. Jako sam bila zadovoljna sa svim tim što je napisano. Mirjana Marić nikada nije izašla, znači, u nešto što je poznato kao haute couture. To nju nikada nije interesovalo. Ali ono što je osnovna odlika njenog rada jeste da njene kolekcije zaista mogu da se označe kao deluxe pret-a-porte. Zašto? Mirjana u momentu kada Pierre Cardin, dakle, poziva gospođu Marić da gostuje u Parizu u dva navrata, 75. i 76. godine, mi možemo sada da pretpostavimo sa velikom verovatnoćom da ono što je Pierre Cardin video jeste zapravo, pa ona je uhvatila pret-a-porte u momentu kada je on nastao.
I ona je to ponudila ispred tog bloka socijalističkih zemalja kao vrhunski modni detalj koji je unapređen dodatno sa vrhunskim tačom dodirom, znači od kutur visoke mode. To je to što je Pierre Cardin prepoznao, a Mirjana dosledno provela kroz svoj preko 4 decenije dug rad. Stilska doslednost koju je Mirjana Marić, pored prihvatanja modnih novotarija i diktata, uvek uspela da održi, vidljiva je i na celini ostvorene izložbe u Etnografskom muzeju. Prefinjenost floralne ornamentike, svedene forme i visoko stilizovanih, ponegde umetnutih etnografskih motiva, srećno se i harmonično uklapaju u jednostavnu formu Mirjaninih modela. Monografija koja prati izložbu autora Mirjane Menković sa fotografijama eksponata dugogodišnjeg saradnika Mirjane Marić, umetničkog fotografa Marija Bralića, studiozno pripremljena, pruža uvid u stvaralaštvo srpske kreatorke, koja je pored brojnih domaćih priznanja dobila i francuskog Oskara za modu. Mene je taj etnografski muzej, moram da kažem, strašno prijatno iznenadio na kraju moje karijere. Ja sam mislila da već više niko ni ne zna. Mene je to toliko iznenadilo da nisam bila ni spremna da odmah prihvatim. Međutim, meni je to bilo ovako nekako prvo velika čast, a drugo, ja sam izračunala da mogu to da uradim, da napravim nešto što je savremeno i što sam ja. Kada se sarađuje sa gospođom Mirjanom Marić, onda je to jedan ogroman podsticaj. Ona je jedna izuzetno aktivna, interesantna, kreativna osoba koja preko 4 decenije stvara u modnom i dizajnerskom prostoru. Njeno viđenje mode je inkorporirano i u koncepciju ove izložbe. Dakle, u godinama u kojima je ona odlučila da uradi svoju posljednju ogromnu kolekciju, nije prihvatila muzejske interpretacije njenog rada, dakle ona nudi potpuno novu posljednju zaokruženu modnu kolekciju koja varira teme večernjih haljina, ali radi na način kako je ona radila. Što se tiče ove monografije koju smo upravo priložili uz izložbu, to je taj neki opus moj i Mirjanin kreativni, međutim, došli smo do toga da u ovom momentu, nažalost, da pravimo izložbu iz, recimo, nekih, uslovno rečeno, kategorija ostalih snimaka koje smo uspeli da otrgnemo iz nekih arhiva koje su manje više moje ili Mirjanine, što se tiče fešana više moje, zato što jednostavno arhive fotografske tog velikog događanja i buma našeg tehnološkog i tekstilnog jednostavno nigde nisu sačuvane. Znači, politika je izgubila svoj muzej, muzej Ribnikar, borba ne postoji sa svojom arhivom gde smo mi objavljivali start u Zagrebu, isto sam pokušao da iskontaktiram, isto nemaju arhivu. Štamparije su pobacale sve te slajdove, nisu ih vraćale. Što se tiče moje fotografije, ja sam jako ponosan ako neko bude video ove slajdove, bude zadovoljan i bude to u nekom, da tako kažem, istorijskom trendu pokazao svoju važnost i snagu, jer to, eto, nije ono najbolje, nažalost, nego samo ono što je sačuvano.
večernju haljinu nisam nikad radila. Uvek sam bežala od toga, prvo zato što je malo nošljiva u našim uslovima, a drugo, nekako nikad nisam nabavljala tkanine koje liče na večernje. I onda sam napravila ovo što vidite, moj majstorluk u radu, moja izrada, to strašno cenim kad je predmet dobro urađen, lepo sašiven, dobra konstrukcija i sve resto uz to što ide što sam ja. Znači, ornamentacija je vrlo bitna jer ja se nikad nisam zadovoljavala običnom tkaninom, čistom i jednostavno, morala je da ima neku doradu koja sam ja. To je nešto što sam ja uradila baš stvarno na kraju. I sad ću da odahnem malo, da se odmorim.